odavde ništa ne vidim. Ovo će centar. Još mirnije. Kao da kod tebe ne postoji ništa, nema nikog. Ne čuješ ništa, nema zvuka. E onda se skoncentriš. A misliš da nisam morao da prodam streljanje? Probudi se bre, jebem ti mater! Burazir je izabrao mnogo skup sport. Mami, ti treba mi naš pomoćku pičku, ja! Ja sam gazda sine. Ja govorim kad je trening. Ma kad je nešto važno, ti ćutiš. Imate bre lovu za par dana. Par dana za tebe par mjeseci, mati, ja ti jebem drogašku pičku. Taj koji je sinoć ubio Rundu, može da zvekne bilo koga u ovoj zemlji. Sko zna koje daljine, pravo u deset. Muška za mene znači samo smrt.